Pomaže Bog, braćo i sestre. Večeras se obeležavamo 10 godina od početka zločinačke NATO agresije. Ali ne smemo ni da zaboravimo Republiku Srpsku Krajinu. Samo zato što su nam okupirali Kosovo i Metohiju, ne znači da nam nisu okupirali Republiku Srpsku Krajinu. Ne znači da ne pokušavaju da nam ukinu Republiku Srpsku. Nažalost, Srbija je danas okupirana. Cela. Ne vojnom čizmom, ali čizmom Tadićevih policajaca i čizmom... Briselskom čizmom. Ali ono što starije generacije nisu uspele, zato što NATO pakt, kada je bio na vrhuncu, napao je srpsku zemlju. To će mlađe generacije učiniti. Nikada se nećemo odreći Republike Srpske Krajine. Nikada se nećemo odreći Republike Srpske. Kosovo i Metohija će biti i ostati srce Srbije. I borit ćemo se i slomit ćemo njihovu čizmu koja stoji na crnilu. Mediji u Srbiji ne žele da prenesu ove skupi. Ali prenosit će se vašom rečju i rečju koju prenosimo na internetu i svim ostalim medijima koji su nam dostupni. A kada njih sušimo, nikada se više neće vratiti. Živjela velika Srbija!